Novembar, mesec kada kreće obeležavanje krsnih slava, obavezno goste stavlja u dilemu kakav poklon odneti domaćinu. U cvećarama Jasmin i Narcis nude zanimljive cvetne aranžmane koji sadrže bombonjere, vina ili kafu. Danijela Tančić, PR javno-komunalnog preduzeća Čistoće i zelenilo, pozvala je sve naše sugrađane da posete cvećare Jasmin i Narcis, gde im stručno i ljubazno osoblje stoji na raspolaganju. Novembar je mesec kada se obeležavaju krsne slave i nameće se jedno pitanje šta pokloniti domaćinu, a da poklon bude naravno adekvatan prilici. Naše cvećare Jasmin i Narcis su se povodom ove prilike dobro pripremile, znači imamo zaista širok asortiman kako saksijskog, tako i rezanog cveća i ono što je interesantno, u ponudi imamo i korpe koje su aranžirane cvećem, zatim slatkišima, vinom, kafom i ostalim ukrasnim detaljima, sve znači po želji naših kupaca. Svaki kupac koji ima nedoumicu kakav aranžman izabrati, kako cveće aranžirati i ostalo, stoji im na raspolaganju zaista naše stručno, da sve ljubazno osoblje koje će im pomoći u odabiru poklona, a da samim tim i domaćin bude zadovoljan. Naše cvećare Jasmin i Narcis rade radnim danima i subotom u periodu od 7 do 20 časova i ja bih pozvala sve naše građane da dođu u našu cvećaru Jasmin i da povodom slava izaberu jedan divan cvetni aranžman kod nas. Sigurno neće pogrešiti jer mi zaista ulažemo i veliki trud i kreativnost u radu svakog cvetnog aranžmana i mi smo, mislim, zaista uvek ispred prvi, ispred svih. Cvećare Jasmin i Narcis se nalaze u Svetosavskoj ulici broj 2 i ulici Bratstva jedinstva 33 u Mužlji. Radno vreme je svakog radnog dana i subotom od 7 do 20 časova, a sve dodatne informacije možete dobiti i putem telefona 023 536 772 i 023 600 792.